Ono što je najvažnije kada je u pitanju priča o cvekli je sledeće. Prvo, pogrešno konzumiramo veći deo hrane. Kada pričam s baštovanima, oni uvek kažu šta će mi toliko cvekle. Cvekla se jede sirova, jede se list, kuva se, pravi se krem supe od nje, peče. Dakle, svašta se radi od cvekle tokom sezona i potrebno je zaista da imate stalno svežu cveklu. Ono što se desilo kada sam ja počela se bavim baštovanstvom jeste saznanje da ljudi seju cveklu, pokupe je kraj sezone kao poslednju kulturu, kisele je i to je to. Dakle, cvekla se prva poseje, zatim se pokupe plodovi i završava u teglama. I onda na naredne sezone baštovanje kaže imam puno kisele cvekle, ne bih da je sejem sada. Ja smatram da kada je većina biljaka u pitanju imamo krajnje huliganski odnos prema tome kao i prema salati, jer cveklu treba da imate u različitim turnusima. Za većinu vas cvekla je cvekla, birate koju god kada odete u poljoprivrednu apoteku, ali nije to baš tako. Navešću vam primjer. Egipatska cvekla je rana cvekla. Ona je spljoštenog oblika i tokom rasta rano dospeva i dostiže tu neku svoju veličinu. Nakon toga ona više neće rasti. Vi dobijete određenu količinu plodova i njihova gramaža je uvek ujednačena. Za razliku od nje, pikor i cilindra mogu da rastu kao jako velike i tu možete da dobijete one gigantske plodove. Zato kada odete u poljoprivrednu apoteku i kupujete seme i ne možete da postavite mnogo turnusa, izaberite bikor ili cilindru. Cvekla i blitva idu u jednu žardinjeru i sada upravo sejem cveklu, izabrala sam egipatsku. Vidite kako raspoređujem semena, zato što ne želim da pikiram, nego ću iz kolektiva da ubacujem cveklu u svoju baštu i bukvalno će vam 2/3 žardinjere zauzeti cvekla. Kada je dobro rasporedite, vi kasnije i nemate neki problem sa proređivanjem. Sada kada sam poređala semena, špricat ću ih dodatno čajem od kamilice i sada stavljam foliju preko. Moja setva je za sada gotova. Kada naklijate cveklu, blitvu, ovo su dve vrste blitve, i kada se pojave ovakve klice, pratite, to će se pojaviti za 5 dana. Pripremit ćete posudu koja je dubine do 5 cm, ja recikliram, ovo je stara posuda za esceg. Napunit ćete je supstratom, supstrat se dobro zaliva. Nakon toga samo ređate klice na određeni razmak, ovo je cvekla. Dakle, nema više pikiranja, samo poređate klice, preko toga ide suvi supstrat do centimetar, stavite na sobnu temperaturu dok ne izbiju ove klice, nakon toga sve ovo ide van, jednak tretman kao kupusarce. Postoji još jedan vrlo efikasan način naklijavanja blitve i cvekle, radi se u čašama. Potrebna vam je ovakva plastična čaša u koju ćete staviti običnu salvetu. Kao što sam sad to uradila, zalijete malo vodom i u tu salvetu stavite seme. Seme će biti nakvašeno zato što je salveta mokra. Nakon toga kompletnu čašu uvijete folijom i obeležite o kojoj se biljci radi, da li je cvekala ili blitva. Nakon 1, 2, 3, 4, 5 dana dobijate klice. Nakon toga klice samo poređate u žardinjeru i preko njih idete sa slojem suvog supstrata do 1,5 cm. Nakon 45 dana imamo i berbu i sada ćemo to obrati, odraditi smenu kulture i da vidite koliko puta se tetrapak može upotrebiti u proizvodnji hrane. Sada ću izrezati ove mahunarke i njihov koren ostaje unutra. I usred korena mahunarke ubacujemo sadnice cvekle. Dakle, bukvalno između korena. Koren je dozator azota. Kada ste ubacili sadnice, sada ćete ih ošišati. To je to. Cvekla može da raste.
Uzgoj cvekle je vrlo jednostavan, može se uzgojiti na balkonima ili baš na otvorenom polju. Idealno je da napravite permamodel. Ovo je cvekla iz gredice za brzi uzgoj, analiza 1 gde smo imali direktnu setvu cvekle i ovo su ujedno vaše sadnice koje je sada potrebno srediti. Ovde je potrebno samo skinuti lišće i dobijete prave sadnice. Kada imate permamodele, napravite gnezdo. Ovo je podzemni permamodel u koji ja ubacujem cveklu. Dakle, samo napravite gnezdo, ubacite cveklu, zalijete i onda vadite plod. Cvekla se šiša tokom vegetacije i onda samo izvadite plod. Jako je važno imati puno sveže cvekle tokom sezone. Generalno je došlo vreme da se ošiša cvekla, jer kada ona dobije nekih 5, 6 do 8 listova, to je već vreme kada ona treba da se ošiša. Uklanjaju se svi ovi bočni listovi, dakle dovoljno je da ostavite samo 3, eventualno 4, jer sada želimo hranu da usmerimo upravo u plod, a ne u list. Prvo ćete sada vidjeti koji je rezultat kontinuiranog šišanja cvekle, osim što imamo ovako velike listove, s obzirom da sam ja već skinula listove sa ove cvekle, krupne drške, široke listove od kojih možete da napravite bilo koje jelo, pa čak i sarme, dobijate i krupne plodove. Evo, ovo je cvekla koja je presađena u permamodel. Ja sam nju šišala 3 puta nakon presadnje i kao što vidite dobila sam vrlo krupne plodove i kao što sam rekla, najdragocenije od svega jesu upravo ove drške. Sada ću ovu blitvu i cveklu da prebacimo u permamodel sa tunelima za salatu. Ono što je najbitnije jeste da je ovo posljednji turnus cvekla. Dakle, nakon toga možete da presađujete cveklu u smislu da ona ostane preko zime, jer je to ozima kultura, ali ako želite berbu cvekle za zimnicu, ona jednostavno neće stići. Dakle, imamo posljednji turnus cvekle u bašti i ono kad se kaže posljednji turnus, uvek se nekako misli na zimu. Svi se radujemo snegu na ovim vrućinama. Ukiselila sam drške cvekle. Krem supu od listova cvekle. Ovo su cvekle u različitim bojama i njihov ukus se bitno ne razlikuje. Ono što je vrlo važno jeste da ih odvojite kada ih budete pripremali u teglice, zbog toga što će tamna boja cvekle da izdominira. Potrebno da ih odvojite u teglicama, evo kao što sam to ja uradila. Dakle, tamna cvekla, ukoliko hoćete pink cveklu da kiselite, morate to odvojeno da uradite. Bela cvekla, nju odvajate posebno, tako da ćete dobiti i na tanjiru potpuno drugačiji i dekorativni prikaz.